svima, Mateo, i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo raditi pa jedan otičanje sa mnom svojim mojim prijateljima. Mate Križanović. Ma napuši ga se. I Nikola Jarić, evo ga vidite. Gdje ga sad auto. I danas radimo penalti challenge. Danas radimo penalti challenge sa ovom lopticom. Vidite. I koji znači... Ja i Nikola pucamo penale. Nikola i Mate pucaj penale, čuti, ja branim. Svako puca po 5 penala. Ko bude imao najmanje, jede sol. A ko pobjedi, može pojesti ove kokice. Da, i ne mora dijeliti ako ne želi. Ovo sve mora pojesti. Sam, nikom ne mora dijeliti. I danas ćemo oko možda 7 sati vlogati, sređivat ćemo neku kuću, ićemo kod Mateja igrat Fortnite i to ostalo. Danas, link mog kanala ćete imati u deskripciji, sutra čekamo 60 subscribera uživo. Da, i zove 15.000 lajkova. I sad odmah. Ti imaš 0 subscribera, kako ćeš dobit lajkova? Znači, penalti challenge može početi... Ajmo! Sad! Da, dakle mi neko drži mobitel. Ne mogu snimat. Ne, ja znam nam je šta kamere. Stopiraj. Stopiraj, Dan. Znači, sad te krenut ćemo, nešto zezava kamera, nešto neće. Pa tako možemo početi i sad, drži, ovako, tako, ne tako, neću ti tako, znači tebe, moraš ovo, evo ovako. Dobro. Dej ti vidi tamo, kak da vidi, jesu vidi. O, on otvorio YouTube kanal, ovo mu prvi video, jer se dobro vidi i gol sve. Dobro, nemoj srat više, idi put. Ne još pucat kad Mate dođe na gol. Ja snimam, Mate otvorio YouTube kanal. Da, pa snimam prvi. Sve glumite. Lik me jedva doputno do gola. Ne snima uopće kak treba. Idem ja po svoj mobitel i sad krećemo snima pravo. A ne ćemo raditi penalti challenge, ne znam ćemo drugo snimat. Dobro, ja sam rekao da je dobar vlog. Da, pokazat ću vam svoju kuću i bazen i to će biti današnji video. To će biti današnji video. Znate, vidite, ovo mi je moja kuća. Evo vidite, ovo mi je dvorište i ne znam, sutra možda vlog izađe i ne znam što ćemo još radit. Ne znam, možda neki video, sutra najbolje obrane golmana video i... I ne znam, i to bi bilo to za danas. Pozdrav, vidimo se u sljedećem videu, čao!